Dobar dan, sve nam je utakmice. Idemo na brze promjene. Izmjene su takve da moramo da idemo da rezultat bude što bolji na kraju drugog poluvremena. Jeste čuli što sam ja rekao na samom početku? Delimično. Ovako. Pa kao neko ko je publik ili kao neko ko je običan građanin, imam utisak da sada moramo ponovo da se vratimo na staru rutu i da se na dobrobit ljudi koji su sve vreme prolazili kroz jako teška stanja, ali za koje nije bilo mesta, nije bilo vremena, prosto nije bilo ni prostora u proteklom periodu, jer je korona ili COVID bio taj o kome se najviše razmišljalo. Tako je. Pričamo o ljudima koji su oboleli od raka. E sad, ja hoću da počnem sa tim. Ja uvek pokušavam da nađem put i da počnem sa boljim delom tog sve. Kažu, uvek smo razmišljali i u staroj Jugoslaviji, posle kaže, ta Kuba, tamo imaju vakcine za sve. Ili imaju lekove za sve. Samo neće da nekako im se ne da ili oni ne daju ili neće da ih puste. Evo sad, posljednju vest koju sam čuo, kažu da upravo iz tih kubanskih laboratorija je došla na videlo ili nekako je obznanjena da postoji vakcina koja je jako delotvorna u borbi protiv raka pluća. Kuba je bila dosta vremena zatvorena, tako da se malo znalo o kubanskoj medicini i bilo je malo objavljenih radova kubanskih lekara. Međutim, u sad posljednjih nekoliko godina to se promenilo, tako da imamo dosta informacija o tome šta se radi na Kubi, koji su novi lekovi i na koji način oni razvijaju tu svoju medicinu. Ja sam imao priliku da razgovaram sa doktorkom koja je razvila tu kubansku vakcinu za protiv karcinoma pluća. Baš direktno tamo na... Ne, ona je bila, gostovala je u Beogradu, bila je gost kubanske. Ali je sa Kube? Da, da. Pa dajte nam onda informaciju iz prve ruke. To je bilo pre par meseci i ona je bila i gost kubanske ambasade u našoj zemlji i zajedno smo razgovarali. Držala je čak jedno predavanje o tim kubanskim vakcinama, o efektu njihovom na rezultatima koji su postignuti. I ono što je bilo interesantno, rezultati su različiti. Znači, bilo je pacijenata kod kojih je ta kubanska vakcina vrlo dobro delovala, odnosno uspevala je da zaustavi napredovanje bolesti, međutim, bilo je i pacijenata kod kojih uopšte nije delovala. I onda smo pokušali da razlučimo koji je razlog toga. Kubanci obično kada određuju da li će nekome dati vakcinu ili ne, moram da napomenem da to nije ono klasična vakcina koja treba da spreči bolest kao što su vakcine protiv infektivnih bolesti, nego je to vakcina koja je napravljena da zaustavi, da ulovi faktore rasta koji stimulišu rast karcinoma. Kažu u tom tekstu da izmori glađu. Na neki način, ajde da kažemo tako. Da im ne da da se hrane. Da ne da da se razmnožavaju. Jer taj mali faktor rasta luči sam tumor i sam sebe stimuliše, a kubanska vakcina je u stvari neka vrsta monoklonskog antitela ili hiperimuni gamaglobulin, da pokušam da približim, koja lovi te faktore rasta i oni jednostavno ne stimulišu tumor da se razvija. On miruje i trebalo bi spontano da počne da odumire. Međutim, oni su testirali nivo, odnosno titar tih faktora rasta u krvi bolesnika i ako je on bio povišen, onda su davali vakcinu. Što znači da nije svaki pacijent koji ima karcinom pluća kandidat za vakcinu po kubanskim tim merilima. Procentualno, ajte samo, ljudi, ja volim da nekako se osnažim. Oko 30% da ima povišen taj faktor. S druge strane, onda sam ih ja pitao, dobro, imamo faktor koji stimuliše rast ćelije, ali da li imate receptor na koji se ta faktor vezuje? Kubanka mi je rekla, pa mi to ne kontrolišemo. I onda smo počeli u Srbiji, bar mojim pacijentima, da kontrolišemo da li postoji faktor, odnosno receptor na koji će taj faktor rasta da deluje. Ispostavilo se da jedan deo pacijenata nema receptor, što znači davali bi bez ikakvog efekta vakcinu. S druge strane, vakcina nije registrovana u Srbiji. Mi smo pre možda 5-6 godina na Bežanijskoj kosi, dok sam bio tamo, imali donaciju kubanskih lekara i jedan određen broj pacijenata je prošao. Isto smo imali mešovite terapijske odgovore. Neko je odreagovao, neko nije.
Međutim, u to vreme nismo testirali receptore, nego samo taj faktor rasta. Ali vas pitam nešto, evo sad stvarno kao neko ko i sigurno sa strane onih ljudi koji su u tom, ja moram da kažem, najgorem životnom problemu. Da. Jer kada, ne daj Bože, nekome kažete to je to, ta situacija, ako se zna da je bilo bar nekoga ko je dobro odreagovao na to, ako se zna da je to postojalo i pre 5 godina, ako se zna da to postoji i sada i da možda deluje samo na 30, a plus ovo što vi znate možda na 50, kako to da nije registrovano ovde? Šta je uzrok da se to odmah ne registruje kada, ili šta je uzrok da možda neko kaže, to da ne kaže, jer postoje ljudi koji bi sigurno otišli i na Kubu. Pa ima dosta ljudi koji idu na Kubu iz tog razloga. Vakcina je bila registrovana u Bosni i Hercegovini. Ne znam da li je izgubila registraciju ili nije. A što bi izgubila? Pa postoji određeno vreme kada ona mora da se obnovi, registracija da se obnovi. Sad, to su sve već više administrativne stvari. Recite mi kao lekar koji želite da pomognete bolesnicima. Uopšte ne želim da uozbiljim, nego mi nije jasno kao obično. Zašto ako postoji negde bilo kakav tračak i neki doktori su bili ovde, kaže, u situaciji kada treba pomoći, kad je akutni, kad nema pomoći, pa ja bi se pozvala na ne znam koga samo da to izađe na dobro. Evo u čemu je stvar. Znači, postoji određena procedura registracije bilo čega od lekova, računam, u našoj agenciji za lekove. Znači, potrebno je podneti određenu dokumentaciju koja dokazuje efikasnost, bezbednost tih lekova ili, da kažemo, vakcina. Međutim, niko, to može da podnese proizvođač ili zastupnik koji bi bio u Srbiji. Međutim, proizvođač da li nije zainteresovan ili nemaju interesa, daleko je Kuba, a i nemamo određenog posrednika koji bi to uradio. To je uradio jedan gospodin u Bosni i Hercegovini kada je to završio. Međutim, zašto to nije uradio i u Srbiji, ne znam. Da, pa dobro, ovo može da bude inicijativa. Naravno. Ne samo odavde, nego mislim... S druge strane, koliko je bio veliki entuzijazam i ono nada da će to biti čudotvorni lek, ispostavilo se na kraju da to i nije baš tako, upravo zbog toga što veliki broj pacijenata nije kandidat. Dobro. Drugo, terapijski odgovor je skroman u tom smislu da... Nemamo smanjenje tumora, ali dolazi do dužeg mirovanja. Tako da, pored standardnih... Kad kažete duže mirovanje, izvinite što se prekrenem, da li može da bude duže mirovanje? Jer znamo da postoje bolesti koje su bile najveća pošast u 80-im, pa sad sa lekovima, kažu, čovek može da živi do smrti. Hronično, da kažemo. Da li to znači da ovaj... I kad kažemo, nije toliko delotvorno na sve, ali čak i da je delotvorno za 20% ljudi koji će preživeti i da kaže da s tim može da živi do kraja života, pa i to je nešto. Mislim, to je sve. Jeste. S tim što kažem, nemamo dovoljno podataka koji bi opravdali da se neko zainteresuje da uradi tu registraciju, zato što sada za karcinom pluća postoji mnogo i inovativnih lekova. Ne govorim samo o hemioterapiji koja je već... Pre neki dan smo pričali, da li znate našeg naučnika, u tražnoj mreži da mi pomogne o imenu i prezimenu, Vladimir Cmiljanović, on je u Švajcarskoj zajedno sa svojim sestrom, je jedan od onih koji jesu radili na lekovima baš. I pričao nam je da to što mi mislimo da je rak ili da je to bolest od 250 različitih faktora koji su u tom jednom otkriti pravi faktor i doći do toga kako treba da deluje u bilo kom smislu i bilo gde da se nalazi je prava magija, nauka, umeć. Jedan labirint u stvari u kome nemamo izlaza, zato što rak je, svi karcinomi su nepoznatog porekla. Vrlo mali broj karcinoma znamo direktno šta može da izazove virusi kod par bolesti samo. U svim ostalim slučajima potpuno je nepoznat uzrok. Od nasleđa, sredine, načina života, toksina u hrani, jako puno faktora. Tako da da bi se našao lek za jednu bolest, moramo da znamo uzrok. A kad imate bolest koja ima mnogo uzroka, naravno da nemamo pravi lek. Da vas pitam, jesmo tu za sada sa karcinomom najslabiji u traženju uzroka. Tako je. Lečimo uglavnom posledice, lečite posledice i trudimo se da... Ali traženje uzroka, ja mislim da to je jedna posebna oblast koja bi mogla da se pristupi da bi se ovde to desilo. Po vašem iskustvenom saznanju,
Ja volim dijete. Tako je nekako najočiglednije za gledalce procentualno. Šta su najveći uzroci ili kako to možemo da rangiramo? Ako govorimo o nasleđu, tu je do 12% kod karcinoma dojke, zatim nešto manje od 8% za karcinom debelog creva, ima još drugih bolesti, ali nasleđe ne utiče više od 10 do 12% u nastanku karcinoma. Rekao sam za viruse, karcinom jetre, hepatitis, karcinom grlića materice, herpes simplex virus. Opet tu kažu, postoji vakcina koja je primenljiva sada? Postoji vakcina koja može da prevenira nastanak. Da, da. Tako da, recimo, još neki virusi mogu da izazovu, Epstein-Barr virus može da izazove karcinom nazofarinksa, pojedini virusi mogu da izazovu leukemije. I to je ono što se zna o virusnim uzrocima. Međutim, sve ostalo je jedna velika nepoznanica. Ne znamo koliko toksini u hrani, zagađen vazduh i sigurno da utiče na možda razvoj karcinoma pluća, ali ne samo na razvoj karcinoma pluća, nego i drugih karcinoma, jer te kancerogene materije kroz pluća ulaze u krv. Pušenje sigurno kao jedan od vodećih uzroka karcinoma pluća. Tako da za pojedine stvari smo blizu, ali još uvek totalno daleko da bi mogli da iskoristimo to znanje i da nađemo ciljani lek za određenu bolest. Koliko stvarno stavljamo sa strane, ovo vi sad meni kad pričate, ja apsolutno ne razmišljam o tome i kažem, ma dobro, to je to, vidiš šta sve tu ima, ja sad treba razmišljam o tome. Rekli ste hrana, rekli ste vazduh. I, okej, pušenje, ko puši. I voda, naravno. Pušači stalno pozivaju na to, evo, nije pušio, nikad nije zapalio cigaru, a vi, mislim, ovako kažem samo, ja se izvinjavam svima koje. Kako da, koliko je to hrana i vazduh? Ne možemo u procentima da kažemo ono što vas interesuje. Ali koliko slučajeva se dešava da mislite, da pretpostavljate? Obično kada razgovaram sa pacijentom, ja uzmem dosta detaljnu anamnezu o tim nekim faktorima rizika. Ne može tačno da se proceni koliko je, recimo, hrana uticala na to, ali zna se da loše navike u ishrani mogu da utiču. To je na prvom mestu gojaznost koja je rizik faktor za mnoge karcinome. Karcinome digestivnog trakta, karcinom dojke, ginekološke karcinome i tako dalje. Stvarno, uglavnom se na to pozivamo kada kažemo da imamo kardiovaskularne probleme, da imamo problem sa šećerom i tako dalje. Ali retko kad se pozivamo na to kad kažemo da je rizik i za karcinom. Da. Tako da, prvo, to je loša navika. Bez fizičke aktivnosti ne možete da skinete telesnu težinu nikakvom dijetu. Znači, bitno je i da se trošite fizički. S druge strane, konzervansi koji su u hrani, koje niko ni ne pominje, niti gledamo deklaraciju koja je pisana onako sitnim slovima da ne može da se pročita ni lupom. Šta treba da pročitamo? Samo to mi recite. Ja volim da... Postoje, možete naći listu aditiva konzervansa koji služe da hrana duže traje i da ostane sveža, a koji mogu da budu potencijalno kancerogeni. Ima ih više. Postoji čitav spisak onih E koje bi trebalo izbjegavati. Znate par njih samo, bar eto da... Pa između ostalih čak se navodi E330 koji je limunska kiselina. A sve na E? Da. Sve što je na E? Svi su na E. Što manje na E, to je bolje. Pa nije, jer postoje i ti aditivi koji su neophodni. Čak i kvasac običan ima svoj neki E, a kvasac nije kancerogen. Znači moramo to da proučimo malo. Da, i trebalo bi izbjegavati u stvari konzerviranu hranu. Jer ja ponavljam da pre 40-50 godina, kad je karcinom bio mnogo ređa bolest nego danas, naše bake i majke su svaki dan išle na pijacu, kupovale svežu robu i pravile nam tog dana ručak. A sada, u ovom tempu kakav je, ja ne znam da li neko stigne da napravi svež ručak, nego konzervirano ono što se brzo sprema, mikrotalasna, da se nešto podgreje što je već duže stajalo zamrznuto u samousluzi i tako dalje. Mogu da pitam za ove koji su kao ja, što vole junk food i suhomesnato i sve to. Ja to, čak pošto imam, mama mi sprema svaki dan i to je stvarno uvek svakoga dana, ali ja ponekad uzmem kao poslasticu, mesni narezak. Moj učitelj, profesor Žorž Mate, on je rekao da sve što uzimamo može bude hrana, otrov ili lek, zavisi u količini u kojoj uzmemo. Tako da
te male količine, da kažemo i tih štetnih materija, nisu baš preporučljive, ali ako nisu toliko česte, one mogu da budu, da kažem, hrana, a ne otrov. Aha. Lek sigurno nisu. Siguran sam u to, ali to je guilty pleasure, da vam kažem. E, ali evo da vas pitam, zašto nam se činilo u posljednje vreme, pre nego što je krenula ta korona, o tome smo mnogo pričali u emisijama, da je taj rak pluća nekako dominantan ovde kod nas i da je nekako brzo napredujući, ako sam iskoristio pravu reč. Šta se tu desilo? Prosto se dešava da ljudi koji su zdravi, konstatuje im se i oni nestanu za dva meseca. Pa, ima tu nekoliko bitnih problema. Prvo, mi smo jedna od retkih zemalja koja ne poštuje zakon o zabrani pušenja. I možete vidjeti da u svakom restoranu imate pušačku, nepušačku zonu koju praktično nisu ni odvojene. Drugo, sve zemlje koje su striktno poštovale taj zakon i zabranile pušenje na javnim mestima, recimo Grčka, Bugarska, Turska. Da, nemojte Grčka. Grčka baš i nije. Ali neverovatno. Oni su hteli pa odustali. Ne, nisu odustali. Potrebno je 10 godina da prođe da biste videli smanjenje učestalosti karcinoma pluća, ali da se to strogo poštuje. Znači da vreme razvoja karcinoma pluća je dosta dugačko. Ja imam pacijente koji su prestali sa pušenjem i 10, 15, 20 godina, zaboravili da su bili pušači, a dobili su karcinom pluća, koji je sigurno posledica toga što su pre toga pušili 20-30 godina i tu se nagomilalo ovih kancerogenih materija koje su posle izvesnog vremena dovele do razvoja bolesti. Tako da, s te strane, ako bi danas prekinuli stroga, tek posle 10 godina bi imali neki rezultat. Sad će neko kaže, evo ja prestanem da pušim, a malo pre je doktor rekao da taj vazduh je toliko loš da mislim... Ali, pazite, imate više faktora. Dobro. Ako već jedan faktor možemo da eliminišemo, smanjit ćemo verovatnoću. A ako imate aditivno dejstvo više faktora, loš vazduh, hemija, duvanski dim i ti ugljevodonici u tome, povećavate rizik. Da, da. Znači, procentualno. Da. A to što se inače navodilo kao tako bombardovanje, sve ono što je zaostavština toga... Ima i toga, ali svi se vezuju za osiromašeni uranijum. Jeste. Međutim, osiromašeni uranijum je težak. On ostane na tom mestu gde je pao. Amerikanci su čak dali i lokacije... Onda to je hrana ipak. Je li to onda može da bude hrana? Može preko hrane. Drugo, on je sagorevao, pa su te čestice letele i dalje. Međutim, niko ne pominje, odnosno pominju ljudi, ali ne toliko često, koliki je bio značaj bombardovanja hemijske industrije, petrohemije, trafoa. Trafoi, naši trafoi u Srbiji su sadržali piralen, ulje koje je, trafoulje koje služi za hlađenje transformatora. Piralen je jedna od najkancerogenijih supstanci na svetu. Znači, dovoljno je minimalna količina toga da se udahne, da uđe u vodu, u hranu ili da vam dođe čak na kožu, sigurno dobijate karcinom. Dobro, i posle koliko bi se to videlo? Vrlo brzo, posle par godina, se manifestuje bolest, s tim što ne treba zaboraviti sve to. Piralen ne može se uništi. Ako ga upalite, on gori u bojne otrove, fosgen, difosgen. Tako da, piralen je posle bombardovanja trafoa ušao u vodotokove, u zemlju. Je li prošao do sada? To hoću da pitam. Pitanje je gde se zadržao, na koji način on može da dođe do nas. Drugo, postoje podaci, ova leva obala Dunava u Rumuniji, pošto Dunav pravi tu krivinu, ima mnogo veću incidencu karcinoma nego drugi delovi Rumunije u onom periodu posle bombardovanja, jer petrohemija je bombardovana, Pančevo i sve to je otišlo delom u Dunav. Tako da posledice toga imamo i u Rumuniji, ne samo u našoj zemlji. Da, dobro, eto, i to je ostalo da razmišljamo. Hoću da vas pitam nešto, i ono o čemu smo pričali i malo pre. Mislim da je jedna potpuno, ako je ovo najakutnija stvar o kojoj ne znamo, da je ta nepoznanica kako i zbog čega dolazi do toga je jedan veliki prostor na koji treba baciti fokus. Znate, 80-ih se razmišljalo, čak ja mislim da je Disney zamrznut i da kao bude kada se pronađe lek, jer se i tada već razmišljao o tome da kada se bude pronašao, a još uvek nije protiv raka. Ali da pitam, i to jeste problematika kod današnje medicine, otkriti tumor ili otkriti kancer. Često puta dolaze oni koji
neki od njih, nažalost, nisu ni živi, a neki se bore s tom bolesti, neki uspešno izlaze na kraj s tim i kažu da su često ti simptomi koji su bili neprepoznati od strane lekara. Problem je u tome što je karcinom vrlo podmukla bolest i često ne daje nikakve simptome dok ne zahvati neke vitalne strukture, bilo da je to neki nerv pa počne da boli, bilo da je krvni sud pa počne da krvari. Tako da prepoznati ga je jako teško. S druge strane, i ako da simptome, ti simptomi toliko liče na neke obične bolesti. Kažu boli plećka, da. Boli ruka. Može i to obično ljudi pripisuju nekom uklještenju nerva, ne znam, upali mišića i tako dalje. I to jeste najčešći uzrok, ali isto može biti znak da se nešto dešava u organizmu. Mm. I, pa ljudi zbog uklještenja nerva idu kod kiropraktičara. Ok, ali ako to ne pomogne i ne treba da se čeka mnogo, ako taj simptom ne prođe posle 10-15 dana, apsolutno treba ispitati šta je uzrok. Jer kod nekih karcinoma, ako nemate nikakvu tegobu, možete ga otkriti na osnovu običnih snimaka, ultrazvukom stomaka možete otkriti neke promene. Zašto se onda desi da neki budu samo pitam, kako se onda desi da nekada bude kasno? Pa zato što se pacijenti ne javljaju. To je jedan od razloga. Ja lično, porodično, nažalost, imam situaciju da je poslednji pregled, onaj celokupan, bio potpuno čist. Potpuno čist. Ali koliko vremena pre ispoljavanja bolesti? I odmah posle dva meseca se pokazalo drugačije. Prva stvar, postoje metode koje mogu dati i lažno negativne nalaze. S druge strane, pitanje je preciznosti aparata, iskustva onoga koji gleda. Pojedine promene zavisi, recimo skener može da se radi na 2, na 5 mm ili 10 mm. I sad promena koja je recimo 5 mm, ako se može i da se promaši na presici. Da vam kažem nešto, ko to treba da zna? To sad što vi pričate meni i što je uputno za naše gledoce je jedno polje gde... Dijagnostičari to znaju. Međutim, mi se često vodimo simptomima pacijenta. Znači, moramo da pozmatramo šta se dešava. Da li pacijent, recimo, gubi težinu, naglo gubi težinu u poslednjih gubitak 10% telesne težine u mesec dana, može da bude zabrinjavajući ako to nije voljno, naravno nekim dijetama i gladovanjem i tako dalje. U tom slučaju to je nešto što ukazuje da bi trebalo proveriti o čemu se radi. S druge strane, treba izabrati određenu metodu, jer vi sa skenerom možete da vidite najveći deo onoga što vas zanima kod određenih organa. Recimo, magnetna rezonanca dopunjava taj nalaz. Ultrazvuk dopunjava opet oba nalaza. Tako da u nekim slučajima, da biste razjasnili o čemu se radi, treba uraditi sve tri metode i povezati nalaze i zaključiti o čemu se radi. Jeste iz Beograda? Da. Jeste. Mislim, živim u Beogradu, ali nisam iz Beograda. Rođen sam u Somboru. U Somboru, a gde živite? Pa u Beogradu sada. Na kom delu? Na Banovom Brdu. Na Banovom Brdu. Mogu da zamolim da napravimo jednu stanku, pa da onda pričamo o tim... Jer nekako imam utisak da polako, što smo iskusni, nažalost to donosi žrtve, nekako znamo kako ćemo sa rakom dojke što češće kontrolišemo i tako dalje. Onda grlića materice znamo da sad postoji vakcina, pre nego što može kao preventiva da se da. Ali postoje dva, kažu najakutnija, jedan i za muškarci i za žene, a drugi samo za muškarce, koje nekako teško prepoznajemo. Sad ima jedan mural koji je Nikovu Skenderbegovoj, koji govori o onim najumnijim, najboljim ljudima među nama, koji su nam nekako dali podstrek i put i ideju kako treba u ovom životu da se ophodimo prema sebi i prema drugima. I nekako to je ideja vodilja. Samo da pitam režiju, da li je Sara na tom mestu u Skenderbegove? Jeste, da vidim samo. Saro, eto, to je ta ideja, budimo ljudi. Izvoli, Saro. Pre svega da poželim dobar dan dragim kolegama u studiju i poštovanim gledaocima. Mi se nalazimo u Skenderbegovoj ulici gde je osvanuo mural srpskom patrijarhu Pavlu. Mural se tačno nalazi pored Muzeja nauke i tehnike, a ja ću za početak uključenja da pročitam jedan citat koji se veže baš za ovu kratku ali moćnu izjavu. Bog nas je stvorio ljudima i traži od nas da to i budemo. Nema takvih vremena u kojima to ne bi mogli biti i ne bi bili dužni da to budemo.
Patrijarh Srpski Pavle je rođen u selu Kućanci u današnjoj Hrvatskoj 1914. godine. Rano je ostao bez oba roditelja, otac mu je umro kada je imao samo 3 godine od tuberkuloze, a majka ubrzo nakon toga rađajući 3. ćerku u 2. braku. Osnovnu školu je završio u Kućancima, zatim je nastavio školovanje u Tuzli, potom u Sarajevu i onda je došao u Beograd gde je upisao Pravoslavni bogoslovski fakultet. Za njega se vezuju mnoge anegdote, a jedna od njih je da kada je radio kao pedagog i veroučitelj je odveo decu na reku. Jedan dečak je upao u vodu i krenuo da se davi, a patrijarh Pavle je skočio u hladnu vodu da ga spasi i tada je dobio tuberkulozu i doktori su mu rekli da ima samo 3 meseca života. Nakon toga je otišao u manastir, izolovan od ostalih monaha da se leči i ne samo da nije umro nakon tih 3 meseca, nego je poživeo još mnogo godina nakon toga. 1990. godine 1. decembra je proglašen patrijarhom Srpske pravoslavne crkve i to mesto mu je pripadalo do smrti. Umro je 2009. godine na Vojno-medicinskoj akademiji, a sahranjen je u manastiru Rakovica po sopstvenoj želji iz testamenta. Takođe, gimnazija u Rakovici nosi njegovo ime. I za kraj ću pročitati još jedan citat. Kada se čovek rodi, ceo svet se raduje, a samo on plače. Ali treba da živi tako da kad umre, ceo svet plače, a samo on se raduje. Patrijarh Srpski Pavle je veliki deo svog života živeo u siromaštvu, čak je jedno vreme tokom rata i radio na građevini u Beogradu, a ono što sam i već rekla jeste da je bio skroman celog svog života, da je išao pešaka gde god je mogao, kada to nije bilo moguće, vozio se javnim gradskim prevozom sa ostalim narodom i sam je pravio svoje cipele. I evo, za kraj ćemo reći ovu poruku, budimo ljudi, jer to je ono negde gde danas svi zaboravljamo, u žurbi smo se otuđili, postali smo previše samoživi i mislim da treba da zastanemo pored ovog murala i razmislimo o toj rečenici. Saro, hvala ti puno. Napravio sam samo malu stanku zato što je tvoj izveštaj bio delotvoran i za nas, pretpostavljam i za gledaoce. Budimo ljudi i budimo vanserijski privrženi svom poslu na taj način na koji ti to radiš. Hvala ti puno, Saro. Ajmo temu da prebacimo na ovaj kolosek. Ljubav, vera, nada. Koliko to može da bude? Ja ću da dam kao opravdanje ovima koji to kažu. Pored patrijarha Pavla, gospodin Jerotić, akademik i čovjek koji je nekako bio i duhovan i bio je vanserijski u onome što mu je bila struka, je govorio u nekom trenutku. Kaže, znate šta, ako i radite ono što ne valja, a to radite kada vam je lepo, to neće biti štetno toliko po vaš organizam koliko kada bi radili kad ste nervozni. Naprimjer, pričamo cigarama. Koliko u stvari stanje organizma, duh, mentalni sklop može da nam pomogne? Ajmo prvo o ovoj situaciji koju ćete vi da negirate odmah, verovatno. Ne, neću negirati zato što u medicini je dokazano i poznato veza emocija centralnog nervnog sistema i tela. Dobro. I sve bolesti mogu da budu psihoorganske i da iz glave se čovek razboli. Jedan od poznatih onkologa, Deepak Chopra, on je u Americi živi, inače je Indijac koji je završio i ajurvedu i klasičnu medicinu i bavi se onkologijom. On je proučavao vezu karcinoma i psihe. On je na osnovu psihičkog profila pacijenta mogao da pretpostavi, odnosno da projektuje kakav će ishod lečenja biti i čak od kog karcinoma on može da oboli ako je zdrav i da pokuša da prevenira tu bolest. On je napisao vrlo interesantnu knjigu, zove se Polja moći. Ja sam imao nekoliko knjiga. Ja sam te knjige davao mojim pacijentima, nijednu nisam dobio, nažalost, nazad, a sad ne mogu da nađem knjigu, gde je on pisao o različitim svojim slučajevima i primerima i u lečenju i u tome kako može da prepozna pacijenta koji će oboleti. Ima još interesantan, recimo, podatak koji ja navodim, zato što postoji u literaturi, u onkologiji, postoje opisane spontane remisije, odnosno spontane regresije povlačenja tumora, bez ikakvog lečenja, znači iz glave. Sad, da bi to slikovito prikazao, ja obično navedem primer koji je slikovit. Imate
u Japanu, recimo, predsednika neke kompanije. Sećam se, ponovite još jednom. Bilo je to s početka naše emisije ovde. I ja to inače citiram svakome kad pričam. I to je dobar primer. Znači, on na sastanku borda saznaje da je oboleo od karcinoma, tog momenta ustaje od stola i odlazi u Zen manastir. Dve godine sadi šargarepu, meditira i vraća se, u nalazima je sve normalno. On je to uradio iz glave, ali istočnjaci su specifični po toj svojoj psihi, po onome fanatizmu, po svemu se razlikuju od zapadnjaka. I sad ja bih mogao da kažem, ok, ja ću isto to da uradim. Međutim, ja odem u manastir i nema šanse da ne pomislim šta mi rade prijatelji, šta mi radi čerka, šta mi radi... On se potpuno promenio, ali on se stvarno promenio u glavi. Se stvarno isključio. Znači, tu sposobnost ima jedan određen broj ljudi, nije ih ni svestan. I imao sam ja pacijente koji su svojom voljom držali karcinom pod nekom kontrolom. Ali i to je bilo fascinantno. Nema ih puno. Imam primjer jedne pacijentkinje koja je imala karcinom dojke, 20-30 godina se nije lečila. Ona je imala metastaze u kostima. Na snimku nije imala kost jedne ruke, ona je tu ruku pomerala. Da li to su... I kada sam joj govorio, ja sad treba da uzmete ovaj lek, da, dobro, dobro i ništa. Neverovatno, ali još imam kolegu jednog, ne kolegu lekara, nego sa sporta, koji je isto fanatik za istočnjačke borilačke veštine, koji svoj karcinom održava nekom meditacijom, voljom, treningom i tako dalje. Bez lečenja. Međutim, to nije savjet. Da sad pacijenti sad pokušaju, možemo. Međutim, to je toliko retko, ali nije nemoguće. Kao profesor Belović, koji inače kaže da tu treba to poraditi na stomaku, na crevu bude dobro, ali uzmite vakcinu sa tim, možda je to, možda jedno i drugo zajedno. U kombinaciji sigurno će biti delotvornije. E, ajmo sad za kraj našeg razgovora, iako je to trebao da bude početak, ali nekako nas je razgovor naveo na ovu temu i bila jeste. Rekli smo karcinom dojke, proveravamo se dva puta godišnje i to nekako može da bude uput da može da izađe na najbolje. Grlića materice, vakcina za devojčice i to je uput da može da se predupredi da bude tako. Imamo dve stvari koje se nekako ne vide i ne mogu da se pokažu. Hoćemo prvo, ajmo taj pankreas, pričali smo ovo, bile su nam i dve koleginice ovde, da prosto ne može da se pretpostavi, ne može da se vidi. Teško se vidi i nekad kada se vidi već je kasno. Šta s tim? Kako? Problem sa karcinomom pankreasa je što on daje nespecifične simptome koji mogu da budu vezani za bilo šta što se dešava u digestivnom traktu. Na primjer? Od one mučnine, nelagodnosti posle uzimanja hrane, nekog bola, grčeva koji prolaze, od dijareje, lošeg varenja. To se svako ne dešava? Upravo to. I mi ne možemo da znamo koji je uzrok. Obično ti simptomi prođu. Međutim, ako se oni ponavljaju periodično, apsolutno treba proveriti o čemu se radi. Znači periodično, ponavljaju se jednom u nedelju dana, jednom u mesec dana, jednom u dva? Ili ne treba čekati ako se oni ponavljaju u mesec, dva dana tako periodično, ali recimo nisu bili uobičajeni za naše normalno stanje godinama koje traje i za koje smo znali da imamo. Međutim, ako se to javi kao novi simptom, ponavlja se, apsolutno moramo se obratiti lekaru i uraditi neke osnovne pretrage od laboratorijskih analiza. Ultrazvuk za početak, ako je iskusan radiolog, on može dobro da vidi na ultrazvuku pankreas pod uslovom da nema gasova, ali opet može se ponovi pregled. Magnetna rezonanca, postoje metode kojima se tačno vidi i ovi žučni kanali i glava pankreasa i skener, naravno. PET skener se ne radi rutinski u našoj zemlji, ali on je jedna od metoda koja može dosta rano da otkrije neki tumor, pa između ostalo i karcinom pankreasa. Kada je ovaj, od koga pate samo muškarci? Mislite na prostatu? Prostatu, da. Pa prostata je jednostavna za pregled. To je jedno. Drugo. Ali evo ja čitam danas tekst, jer ja čitam, samo nikako da odem do lekara. Pa prvo, za prostatu postoji dosta pouzdan marker. To je PSA, prostata specifični antigen koji se radi iz krvi. Drugo, prostata daje tegobe koje su relativno simptomatične. Koje su to? To je problemi sa mokrenjem, noćno mokrenje,
nemogućnost mokrenja. Samo da vas pitam nešto. Kad kažete noćno mokrenje, ja sad da ne ulazim sad u tu tematiku, ali prosto ne znam da li postoji neko ko ne ode noću u toalet ako nešto pije. Pa dešava se. Ne govorim ono ako ste uzeli malo više tečnosti, ne kažem piva ili lubenicu, recimo. Piva, to je light. Piće, to ne pijemo. U onom periodu kad se jede puno lubenice, to je, recimo, normalno. Ali u normalnoj situaciji, kada večeramo normalno, ne popijemo puno tečnosti, ne bi trebalo da imamo noću u WC-u. Tako je, između ostalog. I problem sa time da čovjek ne može da mokri. To je često vezano i sa hiperplazijom. Kako ne može da mokri? Jednostavno ne može da krene mlaz mokraće. Kao da vam je neko stisnuo mokraćni kanal. Osjećate napetost u bešici, nemogućnost pražnjenja do kraja. To je često simptom koji prati hiperplaziju, odnosno uvećanje, benigno uvećanje prostate koji se dešava kod velikog broja, ja mislim čak i 40% muškaraca u godinama. Možda se desi pa da se vrati ili to je ne, to je nešto što traje. U tim slučajima obavezno je posetiti urologa, on će uraditi ultrazvuk, videće da li u samoj strukturi prostate postoji nešto što je bi bilo sumnjivo i uradit će PSA. Bitno je da se PSA uradi pre onoga rektalnog pregleda prostate gde urolog prstom napipa prostatu i vidi da li je ona normalna, da li ima čvoriće i tako dalje, jer svaka manipulacija prostate može da poveća PSA pa da dobijemo lažno pozitivan nalaz pa da mislimo da je neka ozbiljnija bolest. Naravno, urolog će i sa svojim nekim iskustvom odlučiti da li će uraditi odmah biopsiju prostate na osnovu nalaza ultrazvuka PSA ili će ponoviti pregled za par meseci. I tako da karcinom prostate je relativno jednostavan za postavljanje dijagnoze, spada u karcinome koji mogu dugo da se leče. Ja stalno navodim mojim pacijentima primer Širaka, koji je 20 i nešto godina živeo s karcinomom prostate još u ono vreme kad nije bilo modernih lekova koje imamo danas. Ali bitno je da se bolest otkrije na vreme, jer onda velika šansa postoji da se izleči običnom hirurgijom ili recimo čak i zračenjem kod starijih ljudi koji nisu za operaciju. Što je najjednostavnije. Što je najjednostavnije, bitno je da se karcinom prostate reši pre nastanka metastaza u kostima koje su najčešće. Da, kada pričamo o tome da, eto, i time završavamo, da, eto, rekli smo da postoji ta kubanska vakcina, pa neke i 10, 20, 30, neka se razmišlja o tome. Postoji ti lekovi koje, eto, taj naš čovjek za nas, i to je nešto. Nisu vakcina, ali nešto što pomaže. Jel imate ideju kada će, ali malo je komplikovano, već i sa saznanjem da je to 250 nekih koji tu, kako naći pravi, tako da će neki delotvorniji ili neki lek koji će pomoći da se živi sa tim. Jer kod čoveka je uglavnom da se ne dođe do te akutne stvari. Tako je. Pa ovi novi lekovi koji su bazirani na prepoznavanju tumora od strane našeg imunog sistema su nešto što je sad hit i što daje nadu da ne da izlečimo karcinom, ali veliki broj pacijenata koji imaju pozitivan nalaz receptora za imunoterapiju, sad imaju šanse da bolest dugo drže pod kontrolom, čak i da se bolest možda i potpuno izgubi, što ima slučajeva kod malignog melanoma, recimo. Još uvijek ti lekovi, ne govorim samo o kožnom melanomu, nego o melanomu koji je dao već metastaze na plućima ili jetri, da se potpuno izgube sa tim imunološkim lekovima, ali tu opet nisu svi pacijenti kandidati za biološku terapiju. Postoje određene analize koje treba da nam pokažu koji je pacijent pravi kandidat za tu terapiju. Tako da imunoterapija zamenjuje hemioterapiju, ja očekujem vrlo brzo. I da li će biti delotvorna kod svih karcinoma, ostaje da se vidi jer su u toku istraživanja za druge vrste karcinoma, između ostalog i karcinom pankreasa, karcinome ginekološke. Za sad se rutinski koristi kod karcinoma pluća i kod melanoma, recimo. Da. Evo neka ovo bude nekako uvod ili kraj našeg razgovora sa idejom da ima optimizma. Postoji nešto o čemu treba da razmišljamo. Vidimo se i u 2022. godini da razgovaramo. Potpuno smo trebali u drugim stvarima, ali nekako mislim da je i ova priča stajala. Mislim da je interesantno bilo. Hvala Boško.